Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Jarac za nedelju od 1. do 7. juna. Dragi jarčevi, generalno otvaranje kao i svake nedelje imat ćemo tarot karte, orakl karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa ponovo imate priliku da postavite neka svoja 3 pitanja i da na njih dobijete odgovor da, ne ili možda. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi jarčevi iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro. Ulazimo u jun mesec za koji dan, tako da to je super. I znači ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Jarac ili ako imate mesec u Jarcu. Ajmo da pogledamo glavnu energiju ove nedelje. Pa zašto stojite u mestu Vitez novčića, carica, osmica štapova, a ne stojite. Zapravo, možda vam se činilo da ste dugo stajali u mestu. Možda već neko vreme vam se čini da sve stoji, da se ništa ne pomera, da nema napretka. Međutim, ove nedelje pogledajte, osmica štapova, neke nove mogućnosti. Ono, imam osjećaj da treba da uradimo 1, 2, 3 ulaze brzo u vaš život, dragi jarčevi, blagoslovi, pozitivne stvari, carica je karta izobilja, znači nove prilike, nemojte da stojite i da čekate, nego ih, kako da kažem, iskoristite. Znači ovo nije jedna nova mogućnost, ove su nove mogućnosti u raznim poljima vašeg života, tako da to je skroz super. Ukoliko vam je, moram da kažem još nešto, imam osjećaj neki da treba da kažem ovo za ljubav. Ako vam je ljubavni život bio uspavan ovde sa ovim vitezom novčića, da ne kažem dosadan, da ne kažem nigde ništa, mrtvo more, neke nove prilike ili neka nova prilika za ljubav dolazi ove nedelje sa caricom i mislim da može da bude lepo i dopašće vam se neko poprilično, a i vi ćete se dopasti toj osobi, prema tome iskoristite priliku, nemojte ovde da tvrdite pazar, nego jarčevi napred. Ok, neću više da pucketam, da mi se ne uznemirite. Ok, ajmo da vidimo šta vama, samo da vidimo šta je ovo, šta vama dolazi, dragi jarčevi, vitez mačeva, iznenada, neka nova mogućnost ovde, sedmica novčića, samo da vidimo šta je ovo, desetka štapova. Pazite, ovo što dolazi, vitez mačeva, osmica štapova, vi to nećete očekivati, to moram da kažem, znači neka nova prilika, možda je nova prilika za rast, možda je nova prilika generalno za razvoj u bilo kom smislu vašeg života, možda ne želite ljubav, možda želite karijeru, ovde imate sa caricom novu priliku za rast, jer carica jeste karta rasta, za neki rast u karijeri, u poslu, kojim se bavite i sve. E sad, ovde desetka štapova, sedmica novčića, ovde vi odlučujete da presečete sa nekom situacijom gde se ništa ne mrda. Da li je ovo neka poslovna situacija, vrlo je moguće za neke od vas jarčevi da nećete nositi ovde neku odgovornost, nosite neki teret, samo vas sve to iscrpljuje, niti imate satisfakciju, niti imate rezultate, ovde večito nešto čekate da se promeni, nikad se ništa ne menja. Bože me sačuvaj, imam osjećaj da se ovde osjećate šta god da je ovo, možda je posao, karijera, možda je ljubav, možda je neki segment drugi u vašem životu, oko nečega imate, osjećate se kao complete waste of time, kao da ste izgubili svo vreme ovog sveta tu i nećete više. Imam osjećaj da ćete da presečete, da ćete neku odluku da donesete, možda malo i užurbano, ishitrano, ali imam osjećaj da nećete više ovde da se cimate, da vučete, da se mučite, da se nervirate, da čekate rezultate, kao da kažete, dosta je bilo, ja više neću da čekam. Ali mislim da onog momenta kad vi odlučite da ne čekate da se tad nova vrata otvaraju, dokle god vi ovde čekate, pošto je ovo je vitez čekanja, ovo je vitez novčića, je zapravo vitez, kako se to kaže, waiting night, aj tako da ga da ga prekrstim. Waiting night. On bi mogao da čeka
dok ne umre, otprilike, pa i tad bi nastavio da čeka. Hoću da kažem da nećete više da čekate, nećete više da tolerišete, jer ovde kao ajde, dobro, nema rezultata, ali nema veze, bit ću ja strpljiv, vidjet ću, nešto će tu da se desi, šta se desi, samo vi vučete još veći teret. Sve što se desilo tu dok ste čekali, desilo se samo da je vama postalo teže i gore i neizdržljivije. Prema tome, Jarčevi, ono kao, nema više vitez mačeva i ono kao, nešto ćete preseći, sa nečim ćete na nešto, čak mislim da ćete da stavite tačku i kad to uradite, kad ovde nečemu što vas iscrpljuje i troši, kažete ne, ovde se otvara da za neku fenomenalnu novu priliku, šta god da je to u vašem životu. Ok, ajmo da vidimo koji je to izazov za vas. 9 novčića, 3 štapova, ljubavnici, pa jeste. Htela sam kažem sa 9 novčića bolje biti sam nego u lošem društvu, što i jeste zapravo istina. Ali, zapravo izazov ovde da vi budete stabilni i svoji na svome. Da uživate u vašem životu, da stavite sebe na prvo mesto, da ne nosite ovde neke bez veze odgovornosti za druge. Treba da dozvolite odraslim ljudima oko vas da svako bude odgovoran za sebe i sve. Imam osjećaj da kad ste vi dobro, kad ste vi stabilni, kad ste vi zadovoljni, da vam ovde dolazi neka nova šansa za ljubav i to neka ljubav kakvu ste se nadali. Neka ljubav kakvu ste želeli za sebe, kakvu ste očekivali. Ljubavnici, imam osjećaj da imate šansu za početak nove veze. Sad, zavisi gde ste sa 9 novčića. Ako ste već duže vreme sami i zadovoljni u svom životu, onda ove nedelje može da dođe nova veza. A ako ste tek sad ovde raščistili neki haos koji ste imali, ove nedelje onda kao da krećete da više brinete o sebi. I carica i 9 novčića govore o potrebi da brinete o sebi, da stavite sebe na prvo mesto, da uživate više u svom životu, a onda neka nova ljubav može da dođe kasnije. Eto, samo zavisi, ne može baš sve da se izdešava u isto vreme, a odmah, znači potrebno je neko vreme da prođe, zavisi gde ste vi sa ovom 9 novčića. Da li ste već sami zadovoljni ili ste ovde u nekoj situaciji koja vas užasno nervira, pa ćete ove nedelje da presečete i da se okrenete više sebi. Ako je to tek ove nedelje, onda ljubavnici dolaze u budućnosti. Ako ste već ovo obavili, onda ljubavnici, karta energije ljubavi dolazi ove nedelje u vaš život. Ok, ajmo da vidimo, Jarčevi, koji je to savjet za vas. Sud, 7 mačeva, da se opasuljite ovde u vezi neke situacije iz prošlosti, da nemam iluzije, ali sud traži da vidite istinu, da vidite stvari kakve jesu, da vidite nečije pravo lice. Ovde ste imali neku osobu koju ste se strašno razočarali, Jarčevi, ta osoba nikad nije bila ovde. Neko je bio neiskren, neko vam je stalno radio stvari iza leđa, neko je stalno ovde možda izbegavao situaciju. Jako ste razočarani zbog toga, ali sad je vreme da, kako bih rekla, pogledate i vi u svoje postupke, u svoje odluke, jer negde i vaša tolerancija, koje god da je ovo ponašanje bilo sa 7 mačeva, vaše tolerisanje tog ponašanja je takođe učinilo svoje, jel? To što ste neke stvari tolerisali, možda nije trebalo da ih tolerišete, to je ovoj osobi još više dozvolilo da se razmaše u svojim manipulacijama. Elem, jako je važno da shvatite da vi ovde takođe imate odgovornost u ovom odnosu, kakav god on bio, i da ste činili najbolje što ste mogli. Nemojte da osuđujete sebe vezano za prošlost, nego kažete sebi ok, radio sam najbolje što sam znao ili znala i umela u tom trenutku sa onim što sam imala, sa onim iskustvom koje sam imao, jel? I to je to. Nemojte da osuđujete sebe i samo pogledajte ovde istinu u vezi te neke osobe. Znači, ja ne vidim da vi nešto ulepšavate, ali ajde da kažemo. Pogledajte u istinu i krenite napred. Krenite napred. Sud je karta gde biramo da idemo napred drugačije. Eto, zato što nove prilike vam se ovde pružaju, nove prilike mogu da se pružu u ljubavi, ali ne mogu da dođu do vas dok god vi gledate u staro, znači ovde prihvatite neku istinu o prošlosti, jel? Nemojte sebi da prebacujete, prihvatite istinu, pogledajte nečije pravo lice i samo bukvalno krenite dalje, jer ova osoba nikad nije bila za vas.
Ok, ajmo da vidimo Jarčevi šta treba da bude prioritet. Četvorka mačeva, da se posvetite sebi, da vi uzmete neko vreme za sebe, da sredite vaše misli, da se otvorite za isceljenje. Eto, imamo 10 novčića. Možete da imate sve što želite, ali morate da se mrdnete od ove neke stare situacije, jel? To je ovo, 7 novčića, 10 štapova. Vi ste kao to poglavlje Kobajagi, kažem baš namerno Kobajagi, zatvorili, a u stvari nigde niste krenuli dalje, još uvek tu sedite ispred otškrinutih vrata, pritvorenih vrata, ne skroz zatvorenih, i ne znate kako napred. Pa vrijeme je Jarčevi ove nedelje sa ovom dvojkom mačeva da se donese odluka, da se krene u novi početak. Znači, kao da vam, možda vam glava govori jedno, glava kaže krenite napred, srce vam govori jao, ne znam šta, jel? Jarčevi, ono što je važno jeste da skinete poves preko očiju, da pogledate u istinu i u činjenice i da prihvatite istinu neku u vezi ove situacije, kakva god ona bila, i onda da razmislite o tome šta je to što vi stvarno želite. Ovo 10 novčića, sve što želite, znači možete da imate sve što želite, ali možda ne sa određenom osobom. Eto, to je. Tako da ovde vi treba da odredite zapravo šta je vama prioritet. Ja bih ovde rekla da je jako važno da saberete da se saberete sa vašom glavom, da uključite zdrav razum, da sami sebi ovde objasnite, jel, šta je to što vi zaista želite, i onda da ne sedite više u mestu, nego da se pomerite i fizički i kroz akciju i kroz energiju ka onome što vi želite. Ok, ajmo da vidimo sad Jarčevi. Na dnu špila 9 štapova, vitez, izvinjavam se, jao Bože, kralj pehara. Paž novčića, 4 novčića, 8 mača, ostavi kojima je teško da pustite ovde neku situaciju za koju vi ste se ovde za nešto borili, Jarčevi, mnogo ste sebe iscrpali, mnogo ste sebe dali, ništa vam se nije vratilo za uzvrat, razočarani ste u svakom pogledu ovde, jel? U ovoj nekoj prošloj situaciji, zato je teško dopustiti jer imate negativne emocije tu vezane za situaciju. Kralj pehara, potrebno je da se otvori srce za ljubav. Vi ste ovde zatvoreni, ne puštate, a treba da, pazite, vrlo lako može da dođe neka nova osoba. Kralj pehara, ljubavnici, jel? Nova ponuda ljubavi. Neće nova ponuda da bude ne znam koliko velika, ali bit će, krenit ćemo iz početka. I ovde je povoljno vreme ove nedelje, stvarno da pustite sve ovo iz prošlosti što vas vezuje, da se oslobodite prošlosti, da budete optimisti i da idete napred, jel, za svojom inspiracijom, da uživate u svom životu, dragi Jarčevi. Ok, sad ovako. Možete polako da zamislite vaša 3 pitanja. Moj savjet je da ne pitate za zdravlje, i to ću reći svaki put. Apsolutno, zdravlje nije igračka. Ja ću da izvučem ova obična oracle karta. Ajmo da vidimo Jarac, imamo kartu saosećanja. Upravo, nemojte sebe da osuđujete. Šta god ovde sa sudom da vam izviri, Jarčevi, kakav god uvid da vidite. Nemojte se ljutiti na sebe, nemojte sebe da osuđujete, nego priđite sebi kako se zove, jao Bože, sa saosećanjem. Razumite sebe. To razumevanje i saosećanje koje biste imali za drugoga sada pokažite sebi. Ajmo da vidimo ovde Jarac za nedelju od 1. do 7. juna. Jarac. Ovako, baš me zanima, Jarčevi, ne mogu sve ove karte. Imamo kartu kontrole. Htjela sam da vam kažem, baš me zanima koji vam se videi najviše sviđaju na kanalu. Trebalo bi da napravim jedan onaj poll. Da li su to one poruke za dobar dan, da li su to ova horoskopska videa, da li su bezvremena čitanja, da li je nedeljni ekstra tarot video ili pick a card, ili ti izaberi kartu šta najviše volite. Pa da vidimo, možda da toga bude više. Mada već ima, što se mene tiče, već ima mnogo. Ok, ali dobro, lepih stvari nikad dosta. Ajmo da vidimo. Jarčevi sa kartom kontrole kaže ovako: možda ste preplavljeni raznim zadacima, raznim odgovornostima ovde, i svaka stvar od vas zahteva neku urgent, znači hitnu
hitnu pažnju, da nešto hitno morate da odradite, da pogledate i imate potrebu baš zbog toga što ima puno toga da držite stvari pod kontrolom i da ono što se dešava u vašem životu zapravo kontrolišete. Sad, ali ta želja da kontrolišemo je zapravo, sad ne čitam sa karte nego pričam, želja da kontrolišemo je zapravo odraz naše nesigurnosti i našeg nepoverenja u život, ka životu, jel? Kaže da biste mogli da lakše dišete i da biste negde podigli teret sa svojih ramena, probajte da pustite. Znači ovde ako pokušate da kontrolišete ovu situaciju, jarčevi, samo ćete dodati sebi još 5 puta veći teret od onoga koji probajte da pustite, da pustite kontrolu. Znači i dalje, kaže, i dalje ćete završiti tamo gde treba da budete, ali će vaš put do cilja biti mnogo opušteniji nego što bi bio kada biste pokušavali sve da kontrolišete. Znači pustite, ne možemo da kontrolišemo, život je veći od nas. Ne možemo, možemo i treba da kontrolišemo jedino sebe i svoje reakcije i svoje ponašanje. Znači, sebe treba da kontrolišemo, a ne sve oko sebe. Znači, to je to. Ok, ajmo da vidimo jarčevi dalje. Nedelja od 1. do 7. juna za jarca, kaže potencijal, ok, znači dobre su vam karte, ima carica kao energija, donosi puno blagoslova u vaš život u raznim poljima i ne mora da bude ljubav, samo ne mora da bude posao, može da bude bilo šta drugo, nešto što ste želeli, prosto to je karta manifestacije, nešto što ste želeli može ove nedelje da se ostvari, tako da postoji veliki potencijal da se ostvari ono što ste želeli, na čemu ste radili, jarčevi. Ajmo još jednu kartu odavde. Jarac za nedelju od 1. do 7. juna. Jarac za nedelju od 1. do 7. juna imamo kartu slobode, super. Ali ovo je vezano ovde za neku ovu stvar iz prošlosti, gde ste vi tu nešto vučete, pa razmišljate, pa premišljate, pa ne znate šta ćete. Pa vidjet ćete istinu sa kartom suda. Sve će vam postati jasno. Vidjet ćete ovde, jarčevi, nečije pravo lice i ta istina koju budete vidjeli će da vas oslobodi. Ajmo da vidimo Jarac. Imamo kartu Smoke and Mirrors, a vi imate ovde imali ste manipulativnu osobu u prošlosti. Silno ste razočarani zbog toga, ali ove nedelje to razočarenje prolazi. Ovo je kao, da kažem, kao da se oslobađate i uticaje te osobe, energije te osobe i kao da se više, da to prolazi, više se vi na to nećete osvrtati. Ok, ajmo još jednu kartu. Šta sam izvukla ovde? Body and soul. Stavite sebe na prvo mesto, jarčevi. Negujte sebe. Još jednu kartu iz ovog špila. Nisam bože ni videla kad je ispala. Ima li još jedna karta za jarca? Jarac, evo je. Power of purpose. Ok. Jarčevi, ove nedelje da li sam mogla da izvučem više apstraktnu kartu od ove, majko mila. Jarčevi, ove nedelje ako ste vredni, ako radite na svojim ciljevima i osjećate svrhu u tome, vidite svrhu i osjećate svrhu u tome što radite, ovde vam se vraća višestruko. Tako da jarčevi samo napred, vredno, u nove radne pobede. Aha, ja tražim ove karte, evo su, ja, majko mila. Ok, ajmo sada da stavimo 3 kamenčeta za jarca. Stavit ćemo dimni kvarc za grupu broj 1, stavit ćemo aqua aura kvarc za grupu broj 2 i stavit ćemo jednoroga za grupu broj 3. Ajmo da vidimo, vi polako možete da mislite na vaše pitanje, možete da ih zapišete sebi ako želite. Ja ću da izvučem po 3 karte za svaku grupu i dovoljno da u tim grupama bude odnos 2:1 da bismo imali naš odgovor. Ajmo da vidimo 3 karte za prvu grupu za jarca. 3 karte za drugu grupu za jarca. I 3 karte za treću grupu za jarca.
Ok, ajmo da vidimo jačevi. Sada polako pogledajte, fokusirajte se i osetite i na osnovu intuicije, osjećaja podelite vaše pitanje po grupama. Možete da zaustavite video ako hoćete, a ja ću da krenem. Znači, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj predivni divni kvarc jačevi, odgovor na vaše pitanje da li imamo mislim, to znači da. Ovo je da, ovo će biti da jačevi, ovo kaže ne, ali imamo 2 da i 1 ne, tako da je prva grupa jačevi, odgovor je da. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovaj predivni Aqua Aura kvarc, vaš odgovor na pitanje kaže okolnosti ne izgledaju dobro, znači ovo je ne, imamo da i imamo ne. Grupa 2 jačevi, ovo je odgovor ne. Ukoliko ste izabrali grupu 3, ovaj predivni dugi Aura kvarc, jačevi, odgovor na vaše pitanje da li je da. Definitely not no, znači da, i depends on the day, zavisi od dana, ali ovo je da. Za grupu broj 3 jačevi imamo da, ali možda nije u vreme kada ste vi mislili, ali je da. Znači, grupa 1 jačevi ima da, znači, samo sekund, da, ovo je ne, ali ovdje je odgovor da. Grupa 2 ima odgovor ne. I grupa 3 ima odgovor da. To bi bilo to, dragi jarčevi. Šta sam ja ovdje rekla? Ja sam pogrešila kad sam vam rekla prvi put. Ovo je znači da. Without fail ovo je da. Ovo je ne, znači ovo će biti da. Znači da, ne, da. Ok. To bi bilo to, dragi jarčevi. Ajmo da stavimo neko još kamenče. Šta da vam stavim? Evo ovaj plavi ahat, da razvučem ruku. Evo ga. Oranž aura kvarc. I citrin. Evo kako, mnogo lepo, vidite kako lepo. Sve najbolje vam želim, dragi moji jarčevi, želim vam puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće ljubavi, najviše ljubavi prema sebi. Ako vam je ovo rezonovalo, molim vas, možete da komentarišete, ako ne želite da komentarišete, možete da ostavite bar srca u komentaru. Uzvraćam srca, primam srca u svim bojama i uzvraćam srca na srca. Ako vam je ova poruka rezonovala, možete da kliknete na super thanks ako želite na neki način da uzvratite za ovu energiju, a ako želite da me dugotrajnije podržite, možete moj rad, znači moj kanal, možete da kliknete na opciju join ispod naslova ovoga videa, da zapravo postanete onaj član, da se pridružite kanalu. Želim vam svima sve najbolje, hvala vam na pažnji, hvala vam svima na podršci, posebno hvala svim mojim članovima na podršci i vidimo se ponovo u sljedećem videu.